Poštovani gledaoci, dobrodošli u Stil. U današnjem Stilu predstavljamo vam ikone 20. i 21. veka i istoimenu knjigu. Vodimo vas na reviju Suzane Perić. Bavimo se negom kože, ali dajemo zdravstvene savete. Na samom početku predstavljamo knjigu Ikone stila 20. i 21. veka. U ovoj knjizi našla se i naša koleginica Dragana Ćosić, koja nažalost nije sa nama. Predstavit ćemo nekoliko dama iz ove knjige, a vi gledate priče Sonje Vukićević, balerine i Biljane Viliman. Nisam očekivala da će uopšte taka knjiga stupiti u život i na ovaj svet u 21. veku, što je mene oduševilo, jer znači postoje ljudi koji cene i prate i rad i neku estetiku življenja i tako dalje. Tako da ja sam oduševljena da postoje ljudi koji su se setili, napravili to vrhunski. Zato sam onako malo sam zbunjena. Nije neophodno da se to ceni. U krajnjoj varijanti, onaj ko treba da to prepozna. Najvažnije je neko zadovoljstvo svih nas u principu koji smo u toj knjizi, a gde je prepoznat neki osoben stil. Mi ne pratimo neku modu slepo, mi jednostavno nismo u nekim trendovima, ali svako od nas ima neki svoj stil u kojem se dobro osjeća i koji je njen. Prema tome, to je ono što je suština svega. A šta je to po vama stil? I ko je vaš lični? Ja ne volim definiciju uopšte. Ja lično mislim, to je način posvećenosti životu. Yes. I da li se nalaziš na ovoj teritoriji ili bilo gde u svetu, ti si sam sebe posvetio i tako si se i estetski dizajnirao spoljno. Spoljno je sve fasada. Naravno. Važno je kako unutra čovek razmišlja, kuda ga vodi um i njegov poziv. Da. To je stil. Jer stil nije samo odevanje, stil je i ono što radiš, stil je način ponašanja, stil je način na koji živiš kompletno. Prema tome, tu nema prevare, mislim. Prema tome, u toj nekoj varijanti, to neko pakovanje je kompleksno. Na kraju u njemu ima toliko toga i lepo je na kraju što je ovakva knjiga postoji kod nas i što na kraju u neki način okuplja jedan broj žena koje zaista jesu osobene. Stilski sam se održala da još mogu da igram na sceni. Eto, to je hazardski rečnik koja je skoro bila premijera za 150 godina Nacionalnog teatra i sa neviđeno mladim, prelepim ljudima igram i to me negde podiže i vodi da idem dalje. Možda će izaći kroz 100 godina druga knjiga ako preživim. Poruka ne postoji. U principu ne može to se nauči, stil se ne uči. Stil se nosi rođenjem i u krajnjoj varijanti razvije se kasnije kroz život. Prema tome ono kaže i što radite i kako se ponašate, to je sve ukupno, tako? Pa ja lično mislim da da bi postao nešto što vredi trajno i trajno kroz svoju karijeru i kao čovek, mora vredno da se radi i vežba i posvećenost. Apsolutno, bilo da si slikar, književnik, prosto moraš da osjećaš ljude oko sebe i da radiš puno, puno na sebi da bi došao do nečeg. Ikone stila Srbije 20. i 21. veka uvrstile su u knjigu i Maju Herman Sekulić. Ona je jedina Srpkinja koja je doktorirala na Princetonu. Družila se sa Nobelovcem Josifom Brodskim. Živi na relaciji Beograd-New York. Prvi roman napisala je sa 12 godina, a fotograf Voga 80. godina uvrstio je u monografiju najlepših žena na svetu. Mnogo je knjiga iza mene, jedno 15, i to na nekoliko jezika, ali ovo je nešto izuzetno. Mislim, ne bih poredila uopšte, ovo je jedan divan dan, jedna svečanost našeg stila, lepote, ono što je pomenuto u toj uvodnoj reči. Mi često zaboravljamo neke stvari ovde suviše brzo i ova knjiga pokušava da nekako nas podseti i da održi taj neki, to neko sećanje na neke divne osobe i divne žene. Ja sam posebno srećna što je u ovoj knjizi Olga Dobrović. Jer Olga Dobrović je bila prijateljica mojih roditelja sa Petrom Dobrovićem i ja sam na neki način, može se reći, odrasla
u njenom stanu, dolazila sam kao jako mala tamo i kasnije sa majkom i seća se da je moj otac nju prozvao najbogatijom udovicom bez para, jer je ona čuvala sve slike Petra Dobrovića i nije htela da ih prodaje i sa ciljem da otvori galeriju, što je uspela. I to je bila zaista jedna izuzetna osoba i prava ikona stila i ja sam vrlo srećna što sam u tako finom i odabranom društvu. Dosta sam bila kao tinejdžer u Londonu i onda posle u Parizu i tako dalje i sad u Njujorku, ali i dalje mislim da je to pre svega jedan beogradski stil i mislim da kod nas žene se izuzetno neguju i da mislim da potpuno imaju jednu svoju posebnu klasu, jednu otmenost posebne vrste. Među najznačajnijim damama 20. i 21. veka nalazi se i Radmila Smiljanić, fantastičan sopran, dama koja je scenu delila i sa Jose Carrerasom, Del Monacom, Placidom Domingom i brojnim svetskim zvezdama. Njoj je aplaudirao lično Zubin Mehta, a ona je svoje znanje podelila drugima. Njena učenica našla se na sceni Madlenijanuma, predstavljivši svoj raskošni talenat, a Radmila Smiljanić priča nam o sopstvenom stilu. Jedina sam od operskih pevačica, od mojih kolegica, a i to već mnogo znači za mene i jako sam poželjena. Znači, nije ovo sad, neko je to sve posmatrao i pratio i divno i hvala mu ko je to pratio. Radmila, pevali ste sa najznačajnijim glasovima također, a šta smatrate svojim najvećim uspehom? Sina, što sam dobila sina. A profesionalno? A da sina zato i profesionalno izbavio, zato što se nastavljam na najlepši način, zato što i on peva i što peva po svetu i nemam taj žalost za sedom ničem. Evo i danas sam prepustila kolegi po svojoj studentkinji da ona peva umjesto mene i tako dosta je mene. Treba se držati svog stila. Ako ga nemate, morate ga izgrađivati. Izgrađivati po nekakvom svom unutrašnjem kriterijumu, osjećanju, vaspitanju, svema. I nije istina, jeste istina da su vremena teška i ovdje, pa i na zapadu, i nije rešenje ići na zapad uopšte, nego treba se izgrađivati, raditi na sebe, nikada ne izgubiti veru u sebe i negdje će to morati da izađe. Evo, mene nikad nije podržavao i sve, pa eto, opet sam ovdje gde sam. Knjigu Ikone stila Srbije potpisuje nekoliko autorki. Proglašena je najlepšom na sajmu, a mi danas razgovaramo sa profesorkom doktorkom Nedom Todorović. Naravno da je bilo u pitanju kriterijum po kome ćemo izabrati tih 40 i nekoliko ličnosti koje bismo mogli da proglasimo ikonama stila, ali ne u ovom današnjem estradnom smislu, nego u jednom smislu istinskih vrednosti, znači nekih posebnih, kreativnih osoba koje su ostavile ozbiljan trag u onome čime se bave, a u isto vreme bile su takve ličnosti jer su zračile iznutra, jer je to jedna vrsta unutrašnje elegancije, zbog čega su postale uzori generacijama koje su živjele u njihovo vreme i ovim današnjim generacijama. Uvek imate dilemu da niste pogrešili, da niste mnogo sveta ostavili izvan, što je sigurno, jer pazite, jedan takav izbor nije konačan. Ja mislim da je ovo možda prva knjiga na ovu temu i da ono što sledi možda može da krene nekim takvim tragom. Bilo je teško, ali pomoglo nam je to što je pored nas, autorki, koje smo pisale o više ličnosti, bilo još vrlo poznatih autora, pisaca, novinara, poznavalaca dela određenih ličnosti, koji su iz svog ugla, poznajući ih jako dobro, mogli da osvetle njihove živote i njihove biografije. Nama je posebno bilo zadovoljstvo da smo jednu novinarku mogli na takav način da izdvojimo, a ona kao i sve ove ostale ličnosti nije bila samo novinarka. To su sve ličnosti koje su se ispoljavale u više medija, u više talenata, ako mogu da kažem. Jasmina Sanader je bila autorka
tog teksta. Poznavala je odlično Draganu i taj tekst možda jedan od najdirljivijih. Nešto se čudno događa, da je mnogo tih kvalitetnih ličnosti otišlo pre vremena, što jeste neka kosmička nepravda, da nam se to uvek dešava, da u istoriji ovi najbolji odlaze prvi, možda da bi taj trag za njima koji ostaje ostao posut zlatnom prašinom, jer nikad nisu ostarili i uvek će nam ostati u sećanju takvi kakvi jesu. Knjiga se može kupiti u knjižari Cepter Book u Knez Mihajlovoj, a uskoro će krasiti i izloge svih drugih velikih knjižara. Sve prethodne knjige, a verovatno će i ova, pošto su i na engleskom, otišle u velikom, velikom broju inostranstva. Naša naredna sagovornica zaslužna je za nagradu najlepše knjige Beogradskog sajma, jer se bavila dizajnom ikona stila Srbije 20. i 21. veka. Ovo je prvo bila knjiga koja je izuzetno bila laka za rad. A bila je laka za rad između ostalog zato što je Goranka Matić, urednik fotografije, napravila odličan izbor fotografije. I nekada to bude presudno da prosto samo po sebi nešto krene. I nije slučaj sa svakim projektom, iskreno da vam kažem, da sam početak bude isti kao i kraj, ali ovde se to desilo. Znači, kako smo postavili, tako je i bilo. Neda Todorović, Radmila Stanković i gospođa Madlena Cepter su u svemu tome stvarno bili odlični idejni tvorci i vođe kroz sve to, kroz priču kako nešto treba da izgleda. I moram da pohvalim jednu stvar. Nijednog momenta se niko nije mešao u dizajn, što realno uopšte u ovom svetu našem i nije tako često. Nekoliko dama iz sveta mode našlo se u knjizi Ikone stila Srbije. Među njima su Dragana Ognjenović, Verica Rakočević, Tamara Bakić, ali i Vesna Mandić, naša naredna sagovornica. Velika čast biti među 40-ak zaista fantastični žena ikona stila 20. i 21. veka, a još veća čast kada sam čula obrazloženje ko su te žene, šta odlikuje žene koje su ikone stila, ne koliko su glamurozne, ne ko ih je našminkao za današnji dan, ko ih je isfrizirao za današnji dan i ko ih je obukao. To apsolutno nije bitno. Stil, način njihovog života, to što su, kako su objasnili, sve multitalentovane žene koje su obeležile određene periode i epohe. Ja sam veliki pobornik onoga što je čuvena Coco Chanel rekla, što i večeras, što i danas rečeno, kako moda prolazi, a stil ostaje. Stil je nešto s čim se rađamo, stil je način života, stil je pre svega biti dobar i korektan čovek, stil je sve ono što smo mi u toku dana u najrazličitijim mogućim situacijama, stil je kako podnosimo poraze, ali kako podnosimo pobede, i stil je sve ono što, nažalost, ljudi kod nas misle da nije bitno, a to je ono što je bitno, a ne koji smo haljinu obukli i ko nas je našminkao. Dragana Matić, načelnica Doma zdravlja Vračar, priča nam o tome šta je neophodno da stavimo u našu letnju putnu apoteku i kako da se pravilno pripremimo za putovanje i predstojeće vrele letnje dane. Ceo dan smo mi na nekoj plaži, kupamo se, znači možda malo bude hladnija voda. Promenimo način ishrane, nije to naša domaća kuhinja koju mi kod kuće spremamo neku hranu, ili se hranimo negde po restoranima ili tamo nešto spremamo. Nije to ništa da nije odgovarajuće, nego jednostavno promenimo malo način tog života. Više, naravno, leto, više jedemo voće, povrće, kupimo neku voćku, možda mi ne operemo dobro. Jednostavno, malo smo osjetljivi. Taj put nas malo iscrpi, mi hoćemo da iskoristimo svaki dan, po ceo dan na toj plaži, na tom moru, na tom odmoru. Tako da uvek, uglavnom, dođe manje ili više do nekog disbalansa. Baš ko nema problema, onaj ko je otporan, ko ne reaguje uopšte sa stomakom, on prođe bez ikakvih. Inače, ovako, ako pogledate, ja recimo kao lekar odem na odmor, pa se čuje da sam lekar, svako na toj plaži ima nekakav problemčić, da li je to jedan dan ili tri dana, i uglavnom se pita neki savjet šta da se radi.
Pa kao i uvek sve da bude nešto umereno, da kažem. Znači da normalno, ono, kad dođemo dok gledamo da se malo i odmorimo, da pobegnemo od tom periodu od 12 do 3, do 5 ili od 11 do 5, zavisi da li su deca i stariji, da se baš ne pržimo ceo dan na suncu, da se ne sunčamo, da budemo u nekoj hladovini u to vreme. Neki hladni osvežavajući napici dolaze više u obzir nego neki, naravno, mislim, tu su i neka osvežavajuća poslastice kao što je sladoled, ali nadamo se da to bude sve u nekom roku, to je prometno, pa da to bude u redu. Jer sladoled, kada je stariji, kada je pokvaren, može baš da dovede do velikih neprijatnosti, do velikih onako tegoba. Taj probiotik koji preporučujemo je obavezan da bi sprečili u stvari tu dijareju i to nam je mnogo lakše. Daj Bože da svi odemo na taj odmor, da se lepo provedemo, da se opustimo, da se odmorimo, da gledamo, kažem, da budemo umereni u svemu, da nam se ne pokvari tih 10 dana, dve nedelje godišnje što čekamo cele godine. I eventualno ako neko ima osjetljivi, recimo, stomak, ima ljudi koji imaju osjetljivi stomak, promene obične vode, recimo česmenske ili nije bitno kupovne, dolazi do nekog, mogu da uzmu 2 do 3 dana ranije neki probiotik, recimo preventivno, da bi čisto bili mirni. I umernost u svemu, kažem, to je najvažnije, najbitnije. Dobar dan, je li to na odmor? Da. Šta je ovo, neka nova kontrola? Stomačna patrola. Proveravamo da li ste poneli probiotik na putovanje. Poneli, naravno. Je li to sada obavezno? Nije, ali se preporučuje za svaki put. Hvala. Srećan put. Šta koristite kod kuće, ponesite i na put. Probiotik i probiodrops, da sa stomakom nema problema i da putovanje bude uživanje. Hemofarm. A suncobrani dušike nismo proveravali. Pa na šta ti mi ličimo? Znamo da je UV zračenje štetno, ali infracrveno A zračenje je 4 puta jače. Prodire mnogo dublje u kožu i može izazvati nepopravljive posljedice po zdravlje. Ladival je medicinski preparat koji potpuno štiti kožu od UVA, UVB i infracrvenog A zračenja. Ladival posebno štiti dečiju osjetljivu i kožu sklonu alergijama. Izaberite klinički dokazanu formulu za potpunu zaštitu od sunca. Ladival, Hemofarm. Fakultet za medije i komunikacije je nova škola mišljenja iz oblasti društvenih nauka i umetnosti, u kojoj povezivanjem teorije i prakse razvijamo ličnu kreativnost, a kroz obrazovanje pomažemo pojedincu da aktivno učestvuje u oblikovanju savremenog društva. U centru Beograda studenti Fakulteta za medije i komunikacije postaju deo uspešne zajednice, koju duže od decenije grade znanje i iskustvo renomiranih profesora i nova energija mladih naučnika. Studente medija i komunikacija ohrabrujemo da razvijaju kritičko mišljenje o svetu koji nas okružuje. Na studijama psihologije izučavamo procese koji formiraju ličnost, a na departmanu za socijalni rad učimo kako da očuvamo temeljne vrednosti svoje društvene zajednice. Studirajući digitalne umetnosti, kroz sliku, oblik i zvuk stvaramo jasniju viziju sveta u kojem želimo da živimo. Svet čiju prošlost izučavamo, a sadašnjost i budućnost oblikujemo širenjem novih ideja na studijama politike i humanistike. U korak sa svetom koji se neprestano menja, naši studenti i profesori spajanjem teorije i prakse različitih studijskih programa zajednički prelaze put kroz učenje ka znanju. Znanje je ono što nas čini uspešnim, ono što nas izdvaja i preporučuje. Samo je znanje uvek na dobrom glasu. Fakultet za medije i komunikacije. Ekipa emisije Stil nalazi se na prvom spratu Nušićeve 4, gde je novi atelje Zvonka Markovića. Pozivamo vas da dođete ovde, odaberete matursku haljinu, haljinu za venčanje ili za svečane prilike, a Zvonko Marković govori nam o svojoj bogatoj svetskoj i domaćoj karijeri, o nagradama i o životnim ciljevima. Moj novi izložbeni prostor nalazi se u Nušićevoj 4 na prvom spratu u jednom prelepom prostoru. Vrlo lep enterijer i još lepši eksterijer, tako da u centru beogradskih zbivanja na 100 metara od terazija, u stvari nije, 20 metara od terazija. Tako da, vrlo lepo modna priča, ovo je kao jedna modna izložba gde ljudi mogu doći i pogledati neke komade i diviti se možda izradi tih komada i nekih novih prostora. Da sada radimo od 16 do 20 svakog radnog dana i nedeljom od 12 do 16, ali eto, uskoro, ko zna, možda i duže.
Davne 98. bila moja prva revija na Fashion Weeku. Prvi revijski život je krenuo još tada i ova kolekcija poslednja nije bila posvećena toj nekoj retrospektivi svih komada koje sam radio kroz godine, već samo da kažemo poslednjih 5 godina koje Beograd nije imao čas da vidi, zbog toga što te revije su prikazane po nekim drugim centrima mode, po parijskim pistama, po njujorškim, St. Petersburgu, Šangaju, svuda, osim u Beogradu, tako da eto, jedna miks kolekcija koja je onako savršeno dobro sklopljena u jednom vrlo emotivnom sklopu koje se zove Personal Mythology. Pored srpskih najvećih zvezda i zvezde u regionu, eto, moje haljine su nosile i poznate ličnosti širom sveta, tako da, da kažemo, najpoznatije možda od njih je Kylie Jenner, koja je obukla moju haljinu, zatim, ne znam, Ashanti, Kristina Milian, brojne glumice na raznim mestima, zatim voditelji Voice-a. Meni je to jako drago da sam uspeo takve stvari da doživim, ali najbitnija stavka u životu koju sam ja dostigao, to jeste Talent Deluxe nagrada od Centra Deluxe Francuskoj asocijacije za kultur i sponzorisano stranem Francuskog ministarstva za kulturu, medije i ekonomiju, znači nagrada za inovaciju u luksuzu, i to je nešto što je onako, da kažem, možda jedna od najozbiljnijih modnih nagrada koju iko iz Srbije dobio u svetu. Ja sam uspeo, zahvaljujući, da kažemo, svim tim mojim silnim putovanjima i divnim kontaktima, da predajem i čak po nekim svetskim poznatim fakultetima i u Parizu i u Njujorku. Takođe na fakultetu za umetnost i dizajn u Beogradu sam postao profesor, tako da, eto, znači, doktoriram, bavim se modom na jednom mnogo, mnogo višem nivou s jedne strane, tako da, eto, kreću i neke edukacije, tako da i otokom ovog leta uskoro će biti prisutne te edukacije kojima ću se baviti, znači što za decu, što za odrasle, što da kažemo te stroge profesionalne edukacije, ulazak možda i u tu kulturu, modu, zato što mnogo ljudi se time pokušava u Srbiji baviti, a uopšte nema znanje koje je potrebno da bi se ušlo u tu neku tehniku i razmišljanje kako to treba proizvesti i kako to treba uraditi. Za sve te divne prilike koje se mogu desiti u vašem životu, i te kako možete naći neke zanimljive komade ovde, pogledati nešto što je drugačije, što je izazovnije. S jedne strane, znači, te haljine za devojke koje ulaze u svoje odrasle dane, ali opet za te neke sudbonosne trenutke kada treba da kažu da i da odrede svoju definiciju daljeg svog života, tako da mislim da ovde u modnom salonu Nušićevi 4 imamo prave ideje za vas. Savremeni pristup stomatologiji najbolje se može ogledati u stomatološko-estetskoj ordinaciji Cabunac. Naš gost je dr. Jovan Cabunac, a vi u potpuno novom prostoru ove ordinacije možete uživati estetski, ali zaista i stomatološki, jer metode kojima se dr. Jovan Cabunac služi potpuno su inovativne. Apsolutno se trudimo da budemo korak ispred, odnosno trudimo se da sve što se pojavi, što je novo, što je savremeno i što omogućava komfor i boljitak za pacijente iskoristimo. Tako da mi imamo kompletnu protetiku, s tom razlikom što mi više ne uzimamo otiske standardno, nego se koriste intraoralni skeneri. Znači, nema više kašika i otisnih masa, prosto sa kamerama ulazi u usta i na virtualnim modelima se sve radi. Zatim koristimo lasere. Koristimo dve vrste lasera koji su za stomatologiju, naravno za različite indikacije u stomatologiji. Koristi se sve što podrazumeva estetska stomatologija i naravno imamo deo gde se bavimo estetskom medicinom, odnosno filerima. Ovo je laser, znači laser s kojim mogu da se popravljaju zubi, bezkontaktno, znači nema burgije, nema zvuka turbine. Zatim mogu da se rade sitnije stomatološke hirurške intervencije na desnima i ono po čemu ga ja posebno izdvajam jeste što je rad sa njim bezbolan, što je zarastanje rana brzo, nema posle samih intervencija nema volova, otoka, rane ne moraju da se šiju i dobro je kod gummy smile-a, to su one previše vidljive desni pri osmeku,
gde možemo da pomerimo desni, u istom aktu stavimo fasete i faktički pacijenti u istom danu nastavljaju sa svojim normalnim aktivnostima. Suština cele priče jeste to, u stvari da se izbjegne neprijatno za pacijente i da se dobije na preciznosti same izrade. Znači, ovi skeneri prave oko 1500 full HD fotografija u minuti i prave virtualne 3D modele gde se sve modeluje na kompjuterima. Prednost je što vi dobijete probne zube, plastične, koje probate pre nego što su gotovi pravi zubi, možete da ih adaptirate, pacijent može da ih proba u funkciji, da ih vidi, da se sve ispravi što pacijentu odgovara i kad smo sve ispravili, ponovo napravimo jedan sken, pošaljemo taj fajl u računar i isečemo iste takve zube u kompjuteru, znači identične kao što smo se dogovorili s pacijentom. Naravno da je implant biološki najbliži zubu i da je u situacijama gde su vaši zubi do tog bezubog dela ili grebena zdravi, biološki najbolje staviti implant. Međutim, u nekim situacijama prosto imate zube koji se nalaze do samog grebena koje treba popravljati, koji su već rađeni i onda je pametno iskoristiti te zube i napraviti most. Ali to je najbolje uraditi na osnovu 3D snimka kliničkog pregleda, prosto u zavisnosti od situacije. Ono što moram da istaknem jeste da pacijenti koji nemaju zube sa implantima dobijaju mnogo bolje uslove i dobijaju radove koji su fiksirani tako kao da su urađene na njihovim zubima. I to je nešto što apsolutno ne možete ni sa čim da poredite. Pa mogu da se jave na telefone 011-334-8818 ili mogu preko našeg sajta www.cabunac.com da dođete. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Stil gledajte četvrtkom u 21, nedeljom u 15 i sredom u 13.30, a tu smo za vas na našem YouTube kanalu i na Facebook stranici Stila. Do narednog gledanja, prijatno!